Ja sam Gizela. Devojka koja radi svoj posao i ovako što jesam, mogu ljudi me upoznali na fest i sve za ljubav. Pa dobro, ja lično mislim da ti imaš veliki potencijal, pošto znam, mi smo čak u emisiji puštali neke tvoje Jeste, ja klipove. 4.000 već fanova imam. Koliko imaš fanova? 4.000. Da, a kako se boriš s muškarcima? Znam tvoju izjavu da muškarci ne vole jake Pa žene, to kakad. si rekao. Zato i muškarci bežu, zato što znaju, oni muškarci po svilancu znaju koliko sam jaka. Dobro, jesi ti svesna šta te sve može očekivati na farmi? Jesi ti spremna da se svađaš, da se boriš? Jesi? Zato Nemaš? što mene dosta ljudi smatraju glupom, šašavom, ludom, vređaju, ponižavaju se. Kao svaka osoba, ja to drugačije shvatam i drugačije gledam. Ja ne mogu da se svakome pavdam i govorim. Tvoje najveće vrline? Pa ne znam. A mane? Imaš neke mane? A mrzim mane, nemam nešto posebno, Nemaš ni neke mane. Dobro, šta radiš kad ti je dosadno? Za ono vreme spavam, pokušavam da spavam ili fesim. Evo ovako, Zorica Marković, Miloš Bojanić su upali u reku i dave se, a ti možeš da spasiš samo jedno. Kome ćeš pružiti ruku? Žao mi je što ne mogu, ne znam da plivam. Šta je tačnije, švajcarski sat ili švajcarski sir? Sil. Sir. Okay. I zašto se za nekoga kaže da je na hleb da ga mažeš? Pa da dobro upoznaš pa da ga mažeš. Je mi na naviku. Okej. Okay. Ko su tvoji idoli? Ceca, Zdravko, Davor Mara, Jelena Karuša,